shabi pala pasti ne može. Kiša bi pala, pasti ne može. Sunce bi sjalo, sjati ne može. Pa ljudi Boži, jel vi znate da ovim glasanjem firmu sahranjujete? Žalosti i brak. Ti začep, dosta mi je i tebe i tvojeg promašenog života. Sigurno došla sama. Ne, ne. Trudna? Kako? A zašto mi nisi javila? Biće što će biti. Ništa mi o tome ne odlučujemo. Najvažnija ti u stvari porodica. A to sam ja skontao.